gospodo narodni poslanici, poštovani ministre Verbiću, ja imam jednu informaciju povodom naše današnje rasprave na sednici odbora da saopštim i narodnim poslanicima i poslanicama i našem ministru. Imam dva pitanja da uputim ministru Verbiću povodom ovog predloga zakona o izmenama zakona o visokom obrazovanju. Najprije informacija. Tiče se jednog važnog stuba bolonjskog sistema funkcionisanja visokog obrazovanja, to je mobilnost. Mobilnost je jedan od ključnih temelja sistema visokog obrazovanja u ovom jedinstvenom prostoru evropskog obrazovnog sistema koje je pominjao profesor Obradović ovde. Ja sam juče doputovao iz Konstanca, iz Nemačke, i evo, ministre, i vi da čujete, tamo je napravljen sporazum između univerziteta u Beogradu i univerziteta u Konstancu, koji je za nas ovde jednim delom posebno važan, jer je dr. Zoran Đinđić proveo deo svog studiranja na univerzitetu u Konstancu, napravljen jedan sporazum o mobilnosti, da konačno naši studenti, a da nemaju troška bilo kakvog finansijskog, po semestru mogu da odlaze na univerzitet u Konstancu, da studiraju tamo, da im to bude priznato ovde i da se vrate u svoju državu da nastave studiranje. To je bilo moguće, ja mislim, gospodine Verbiću, između ostalog i zbog toga što na Fakultetu političkih nauka, koji je jedan od potpisnika univerziteta u Beogradu, postoji i pravilnik o akademskoj čestitosti, koji je, gospodine Verbiću, obavezan za sve studente koji se nalaze tamo. I molim gospodina Verbića da evidentira ovu stvar, što znači da je moguće da naši studenti odlaze, da je moguće da studenti iz drugih država dolaze, jer će studenti iz Konstanca da dolaze kod nas, ministre Verbiću, ali moraju da budu ispunjeni neki preduslovi, poštovana gospodi i gospodine Verbiću. Time dolazim do prvog pitanja za vas, ministre. Molim vas da odgovorite. Vi ste ovako poznati da prećutite povremeno neka pitanja i to molim vas ovde da mi kažete. Vi ste rekli ovde, evo danas, da se ovim predlogom izmena zakona tretira manji broj pitanja. Upotrebili ste jedan termin i minorni, dakle, pitanje ispitnih rokova i broja bodova, koliko ja razumem, za finansiranje iz budžeta. Sad možemo da raspravljamo da li su to minorna pitanja ili su veoma važna pitanja. Tiču se članova 90 i 124 zakona o visokom obrazovanju. A veći broj važnijih pitanja, ministra Verbiću, vi ste rekli da čuvate za novi zakon o visokom obrazovanju, a da ta najvažnija pitanja jesu pitanje finansiranja visokog obrazovanja i pitanja kadrova. I ja vas onda moram, ministre, da pitam. Po mom sudu, a ja sam čovjek koji učestvuje u nastavi u sistemu visokog obrazovanja u našoj državi, po mom sudu, najvažnija pitanja našeg sistema visokog obrazovanja jesu pitanja akademskog integriteta, ministre Verbiću, i naravno ovo pitanje koje sam već pomenuo, to je pitanje akademske čestitosti. I mene onda interesuje sledeće. Kako je, ministre Verbiću, moguće da za 13 meseci vi nalazite vremena da se bavite, kako vi kažete, manje važnim ili minornim pitanjima, da u Skupštinu šaljete predloge izmena zakona koji se tiču minornih ili manje važnih pitanja, a da za najvažnija pitanja, kao što su pitanje akademskog integriteta i akademske čestitosti, ministre Verbiću, vi u 13 meseci ne nalazite ni vremena ni prostora da reagujete. A zbog čega mi dobijamo strašne osude u svetu? Od evropskih institucija, na primjer, verujem da vam je to poznato. I ne samo to, nego ovde u Skupštini imate konkretne predloge zakona kojima se reaguje na teška kršenja akademske čestitosti i akademskog integriteta i vi nemate nikakvu reakciju. Mene interesuje kako to. Molim vas da mi odgovorite na to pitanje. I drugo pitanje. Moje mišljenje da Ministarstvo prosvete mora da obezbedi poštovanje nekog reda u sistemu visokog obrazovanja. Poštovanje reda u sistemu visokog obrazovanja podrazumeva poštovanje izvesnih pravila. Ovakvim izmenama, gospodine Verbiću, kojim vi sugerišete da se pitanje broja ispitnih rokova prebacuje na fakultete, vi na univerzitete, u redu, na univerzitete, vi odustajete od toga da obezbeđujete red, da se poštuju pravila, drugim rečima oslobađate se od odgovornosti za poštovanje nekog reda u sistemu visokog obrazovanja. Jer svi znamo šta će da se desi. Na univerzitetima će se pojaviti strašni pritisci, da bude negde pet, što ja mislim da bi bio normalni primereni broj ispitnih rokova i možemo sa profesorom Atlagićem da raspravljamo o tome, znači pet rokova bi bilo u redu, ali sad će da bude pritisci,
rasprave, da li 6, da li 7, pa će se postaviti pitanje koliko će se plaćaju prijave za te posebne rokove na nekim fakultetima, pa će se postaviti pitanje cene za studentkinje i studente i mi, umjesto da imamo neki red o kojem ministarstvo treba da vodi računa, mi lagano izmenama zakona stvaramo preduslove za jednu vrstu haosa. I ja vas pitam, ministre, da li ste vi svjesni toga? I molim vas da mi odgovorite na ta dva pitanja. Naravno, ako imate neki komentar i na onu informaciju koju sam na početku dao, bit će mi drago da čujem. Hvala.